Jedno od pitanja tokom večeri bilo je upućeno i Suzani Perović. Međutim, ona nije želela da odgovori kada su je pitali i za Mikija Đuričića. Da li smatra da je ovaj zadrugar ponižava ili se ona sama ponižava time što trči stalno za njim, bilo je pitanje za ovu ukućanku. Suzana nije želela da odgovori na ovo pitanje, već je rekla da čeka razgovor sa produkcijom i da će novinarka razumeti kao žena. Nakon što nije želela da iznese svoj stav, odlučio da progovori i Miki, a ovaj stanar Bele kuće rekao da mu je veoma teško, da mu je jako neprijatno zbog odnosa sa Suzanom. Ne ide to kako sam ja zamislio. Meni smetaju sitnice, njoj smetaju sitnice i onda to preraste u uvrede. Ne možemo da se kontrolišemo i mi uporno pričamo da kao nećemo više. Ništa Suzana nije kriva manje nego ja. Oboje smo krivi. Ovo ne može više da funkcioniše jer mi je toliko sramotno, toliko se sramotimo da je to strašno. Meni je jako neprijatno zbog svega toga. Jako mi je teško, pričao je Miki. Suzana je i dalje insistirala da ne otkriva svoj stav, a onda je Miki rekao i otud sada to njeno ponašanje. Ona je mene krvnički uštinula, a ja sam je, evo ovako, pokazuje na udarac nogom. Jel to boli? I zašto ona sad hoće da priča? Zato ona sad hoće da priča sa produkcijom. Pitao je Miki, Ljubu Pantović i Sanju Stanković na kojima je demonstrirao.